Osim svajani svirat ćemo da igramo Hunger Games, znači rekao sam vam da će biti Hunger Games. Zajebal sam se. Ajde, idemo nama u drugu, znači nema nikakvi zajebancija, znači nama u drugu krećemo. Sve su igrići, šta ćemo? Znači ti ima, ja ću ti ima. Ćao. Jebem ti tipke. Ćao. Aj, uđite u nešto, ću ja igrati. Hoću igrati. To. Aj tim. Jej, imam timera, jej. Čekaj. Trojeh štim. Ne, ovo su svi. Ajde, hoćemo da igramo. Evo nas, znači, ljudi, sad krećemo za ozbiljno. Znači, ono je bilo zajebancija. Zajebancija. Neće nikoga, valjda. Paket iznenađenja, super. Ako ne znate šta je paket iznenađenja, sve što je. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I vi gledajte, sad smo dobili 6 igrat sad ovo. Da, nisam nešto dobro. Inače, sad smo se popeli vamo gore i ne znam šta uđu od gore. Super. Noći. Imam još jedne limatke čizme. Gdje da idem, što mislite? Vidite ako čujete. Gdje ćemo? Znači, znam da... Kom se blizu. Čekaj, moramo gledati. Gdje? Dobra, ja ušla. Neću ići tamo. Ne zanima me. Ne idem tamo. Sad, hajde. Moram se igrati sa svojim životom. Dođi, ja mamjeco ti poljubim. Bum. Kako nije umro. Jebi ga. Ostali 4. A da, ove dvojice imaju F sad.
I to je bilo fair, brate, niko. Inače, odigrat ćemo još jednu i to je bilo to. Ajde, upočne uskoro ovo. Ajde, znači, odigrat ćemo još jednu i nećemo... Kako sam ovo uspio? Jebem ti mater, saš ti meni pit svog boga. Za tebe sam dođe, jebem. Ja, i cura. Pum. Ješ. Bustaju me kulet. Jel me gane tu? Ne. Blesu se. Što je, brate, ono su bile čure. Uče nas. Ja sam imao ovo moje jedino oružje za sebi štap. Tako da ono... Inače, izvinite što se oko u onoj epizodi, brate, slabo čuje. Stvarno, izvinite. Ali... Ono... Internet nije do mene. Nešto je bilo do Skype-a. Tako da, izvinite stvarno. I sad ću se voziti. Tamo, čisto tamo. Gdje? Ne možem. Od uvijek dobio... Jebem, mater. Dobio one pakete iznenađenja kao što ste vidjeli, ali sad nisam. Dobro, imam barem hrane, to je bitno, mogu ovako da šprintam. I... sad ću da ih razbijem, brate. Čakaj vam tu. Evo babu! Yes, raznio sam se, a razlio sam i... Yes. Sve se raznio! Sve se mi raznio, već pak, aj ti. Jebi ga. Ajde, hoćemo još jednu. Ajde, neće, ajde. Još će biti epizodi. To je bilo to, vidimo sljedeće, tada veliki